Vreme da vidimo gde je naša reporterka Tamara Janković. Tamara, dobro jutro, ti želim i srećan rad. E, takođe i vama, dobro jutro i svima koji nas gledaju u ovim jutarnjim vikend satima. Ono što sam htjela na samom startu da vam prikažem jeste ovaj divan izlazak sunca koji nagoveštava isto tako lepi sunčan dan i da kažem da je s jedne strane izuzetno neobičajno toplo jutro, drugo jutro vikenda. Jesmo zakoračili kalendarski u zimu, ali opet eto vremenske prilike su u plusu i neki, da kažemo, subjektivni osjećaj da je prijatno, to mogu da potvrde i šetači na zemljskom keju kojih, boga mi, ima neobičajno mnogo, opet kažem, i za zimske mesece i za jutarnje sate. Sa druge strane, mirno, tiho na ulicama grada. Isto je važno da pomenemo da smo imali nedelju koja je bila poprilično i napeta i stresna i slava. Tu dolaze sada i ovi božićni, novogodišnji pa božićni praznici. Samim tim kreću i shopping ture, gužve se stvaraju i nemoguće ih je izbeći. I mogu reći da je ovo poslednji dan u nedelji kada zaista možemo da odahnemo, jer već sledećeg vikenda idu pripreme za novu godinu. Da ti poželim još jedno dobro jutro i da se čujemo za nekih sat vremena, ako može.